Ajde da čujemo njegov glasom. Evo još jedan dokaz da ovo nije fake, njegov glas, slušajte. Jesi lud, pa neću da te zajebem, nisam mentor. Ja mu kažem ne znam, znači stvarno ne znam da će me zajebati, lik je ono crazy, nije za džabi crazy. Zovi me, noći sam tvoj, kako sam lagano uzeo broj, alo. Ljudi, kad se već ko poziva, brate mili, mogu bi malo da nazovem, brate, Stanković, da vidim što lik radi. I brate, da vidim, brate, lik živ, brate mili, a? Lik ništa ne radi, brate, to u životu, samo jede jaja. Stankoviću! Nakiću! Gdje si bre, momak? Pa me to negdje, blame. Ulice kao, znaš. A gdje si ono? Pa tu sam negdje šetam. Pa brzaj ko mene, snimam klip. Ajde, brate. Pa za koliko će ovdje? Pa za nekih 3 sekunde. Dobro, ajde, za 3 sekunde? Da, za 3 sekunde. Dobro, brate, a šta ćemo snimamo? Snimamo, brate, ispred zima nas sluzi vrat. Znaš kako, ja sam pre njemu bio kamerman. Da? I lik sad nešto kao da me proziva, bre, kao da sam pičkica, ono, i to kako imamo malo pregleda na YouTube-u. I to. Ozbiljno. Da, ništa, evo me za 3 sekunde tu, je. Lik mi nešto zajebava, brate, mili, kaži lik za 3 sekunde. Ajde da vidimo. 1, 2, 3. Gdje si bre, momak? Ne, brate, kao. Kako ste mi glavi, nisam vas vidio 3 godine. Džapela, džapela, moje ime viču, ja sam džapela, džapela, oh yeah. Ljudi! Evo nas ovdje u sobi, neću otkrijem lokaciju, kao pesma na... Neću pričam. Šaljem lokaciju, Znači vidite ovo ovdje. Krastavac. Dobro! Znači vidite ovog ovdje. Pa Pa ćemo idemo. ga prozivamo. Oćemo, on je meni rekao da sam pičkica, Kao minčica, brezgica. minđa. Znači vidite ovog pedera ovdje. Znači on je mene prozivao. Evo, gledam ga. Kao tebe. Neću. Znači on je, jel tebe prozivao? Tebe nije, ti si nebitan. Ti si nebitan. Ne znam je kao, ne znam nijako je ludi brat, on mi je Znači, samo rekao. da On mi je kažem. rekao. Ja sam njega snimao 4, 5, 6, 7 klipova. Znači ja sam mu bio kamerman. Znači 300 godina. Znači 300 godine. I ništa mi nije plaćao. Znači kupio mi giros i kao što sam ga snimao i to mi je hvala. Jeli bre crazy, jeli crazy. Znači da vidimo, da ne bude da je ovo fake i sve, evo vidite 71 tačka. Da vidimo, aj uđu pošalji poruku, da vidimo. Ne, idemo u send message. To. Idemo tu, evo vidi. Ajmo. Sve legit, brate. Da ne bude da je fake, aj beži, ti si nebitan sad. Ti si nebitan. Dobro. Aj bre, motaj kablo. Izvinite na ovome. Doći bre. Neće, ja sam rekao ne bitan. Ajde bre. 9. januara. Kad smo Nekić i ja snimali FIFA-u, ocenjivanje igrača. Ja sam Takić. Ja sam napisao Batonga, baci like i sub, značilo bi nam. Kao ha, a ništa mi nije smiješno, jesi kao smiješ, znate, Da, ne bi. kao iz fore. Kao XD, buđite se, a imamo Ovo je 18 najgora godina. poruka ikada. Imamo 18, to ima 9. Srećan rođendan, brate, jako Da, sam ti čestitao. 19 Čestitao! godina. Ja sam postao drugi klip, 5. februara, kad je drama između Simi i Baki koji je još aktualna, bit će i toga klip, vidjet ćemo još. Uskoro. Samo da bi navijeli preglede baš. Naši! Batonga, aj molim te, like, haha, jako bi nam znači, opet se smije, znači nebitno. Kad ste krenuli da snimate, haha, i on se smija njima i smiješno kao, ajde, pričaj nešto. Ja sam 2 godine snimao, brate, on se meni snime za lebac. On Čuma. knez Mihajlova Čuma. Burz. Gdje izbija ljudima zube, brate. Zubi. Ja mu kažem, hala, drugar snima već 2 godine, pa sam se ja obacio s njim pre mjesec dana. Pre mjesec dana. Aj čiti, molim te. I ti kaže kao Ja hvala! kao hvala, lošo, ono, preko dicka. Kaže, do X! Kao engleska jaja. Bato ima neka devojka, živi tu u Bernim zgradama, znači to je negdje u kraju, neću otkrio. Kod sestre. Hoće da ih otim za dupe i da bežim. Treba samo da snimim onaj uvod. Ludi, kao to je njegov uvod, ludi, kao. Ne zna se da li je ta riba punoljetna. Taman možemo ovako nešto ti ja da snimimo, znači je, sad smo mi poznati i on sad, to jest ti si nebitan čelo. Ali, brate, ali on hoće Stanković uvoti za dupe. I hoće da mi iskoristi da ga snimam i da snimamo. Kaže, taman možemo ovako nešto ti ja da snimamo još. U kraju smo, ne idemo nigde. Nema cimanja, na to mislim, haha. I ako ti treba neki boost za ITB, slobodno javi. Ja mu javljam boost. I on ocenjuje. Da mi treba za YouTube. I on neće da me boostuje, kao booster sok. A možda je mislio Buraz, pazi, nije napisao kao za Javi. Možda je mislio Tebra boost kao u Rocket League on je boost.
to? Dobro bre! Kao Kaže, rasta lokacije. a JBT, jesi lud? Pa neću da te zajebem, nisam mentor. Ja mu kažem, ne znam, Ne znači znam. stvarno ne znam da će me zajebati, lik je ono crazy, nije za džabi crazy. Ne znam ja, haha. Kaže, vidi lika, JBT, moram ja znati da ćeš dobro snimiti, razumeš? U mene ne sumnjaš, pa nisam ja dojka. Ajde se ubatim priču. Ajde. Ljudi, neću se trpim, brate, mi dirali drugara. 300 lajkova na ovom klipu. Box match. Box match sa Nema crazy, brat. zabavanci. Nema Aj, puno. zabavanci, nema zabavanci. Nema zabavanci. Aj ponovi. Kaže, Ne, nisam ne. ja dojka. Ja kažem, sad sam ja u toj priči, znam sve, kao ja sam u toj priči snimam za YouTube, znaš, a to mi ovo je, brate. Hvala, brate, za to što si mi uvijek. Ja izgrabio. Hvala, brate, ja se tebi zahvaljujem. Ja, sad sam ja u toj priči, znam sve. I on šalje glasovno. Ajde da čujemo njegovu glasom. Evo još jedan dokaz da ovo nije fake, njegov glas, slušajte. Brate, ja sam već kačio ljude, to za YouTube, reklamirao sam ih. Ljudi koji gledaju moj story, neće da tek tako da te zaprate. Slušajte Pacova ili Miša. Razumeš, boli ljude kurac. A ti i ja kad snimimo neki video zajednički, Family kad te friendly. okačim na story, kad tebe tagujem i kad kažem da imaš YouTube profil, samo me slušaj, veruj mi, onda će svi da te zaprate, razumeš? Ništa ti ne znači što ću sad okačim onu, brate, sliku što si mi sad poslao. Kunem ti se u mrtvu majku, niko te tako neće zapratiti. Veruj mi, nije meni teško te okačiti, nego veruj mi, bolje da snimimo nešto, te okačim kao na story, da vide da si lud, razumeš, i onda okačim i tvoj YouTube kanal. Ali ima priču, realno ima priču. Kaže, nije meni teško da te okačim, a kao neće, znaš, a što mene okači bre, majmune. I odmah odgovara posle 2-3 dana, kao znaš, on je retro. Kaže, snimamo, brate, izazove, razumeš, haha. Zada je onom drugom. Znam ja sve ne brini. I onda mu ja šaljem glasu, ovdje sam bleo u školi sa Nekićem. A čekaj, brate, kakve izazove? Ima toliko izazova, samo je pitanje, jel imaš, kako se kaže, ex, da ih uradiš. Ja sam se sad ufurao, ja sad njemu ne odgovaram 2 dana. Da. Ja sam, kako će mi kurac A bre? ja sam mu to rekao. Ajmo opet da plivamo po snegu. Taj klip, zato što smo banali pravi TikTok, on je plivao po snegu, ja sam ga snimao. Sad hoće kao zajedno snimamo, da mi iskorišće opet za pregled. Kakav lik. Haha. Ja mu rekao NMG, i da snimam klip za YouTube sa Nekićem. A da se okači na story, snimao bi, haha, pičkice mala. Pičkice mala, kao breskvice pa... Kao, a napisao je kao, ha, kao smešno, znaš, kao ne proziva, ali proziva, kao kapirati, kao pičkice mala. On je rekao Stankoviću da je buraz ženski polni organ, ali umanjeno. Umanjen! Da li si ti normalan? Ja sam mu rekao, imam ja svoje veze, moram ja da snimam svoje klipove za YouTube. Ti snimaš svoj 10 minuta i edituješ 10 minuta. A za se snima pola dana, još pola dana editiš, ovi isti. Objasni ovo. A stvarno je, majke me, ja to radim. Kaže, ne radi se u tome, svakako ćeš imati 10 pregleda. O, on je što vređa. Kaže, Oni 10 vređaju. pregleda. Pa mi 10 pregleda imamo za 3 minuta, bre, majmune. Majmune! Ste rekao, ajde reklamirat ću te, onda je prisuo, to je loš fazon, ali okej. Nije okej, NMG, nego jer ogej. snimam. Ogej. I to je to. Tako da, idi bre u kurac. Da, više kraj, preki saradnje sa Crazy bratom, nisam mu više kamera, neću ti ga snija, sad je samo tu moj brat Čekić. Hvala opet u rame, brati. Hvala u rame, kao bikulj. Tako da ljudi, to je to. Očekujemo odgovor od Crazy brata, da vidimo šta će reći, ako kaže, ako ne kaže, ne zanima me, tako da. Sin, mi sutra ti se rekao. Ajde, čao ljudi, i to je to, gledamo se u sljedećem klipu. Pa. Bum!